Podsjetila bih sve ovde prisutne kao i građane koji će nas pratiti na TV programu na onu tragikomičnu situaciju koju smo imali na prethodnoj sednici. Ako se dobro sećate, kada je jedan predstavnik saveta roditelja koji je bio predložen za školski odbor diskvalifikovan ovde u ovom telu odlučivanja, zbog toga što je zapalio cigaretu u dvorištu školske ustanove, na javnom događaju, ugasio je odmah nakon što mu je skrenuta pažnja, zbog toga mu je čak zaprećeno i krivičnom prijavom u tužilaštvu kao da je neki najgori kriminalac. Prekršajnom prijavom? Ne, rekao si krivičnu prijavu. Prekršajnom. Pa dobro, na kraju se ispostavilo da jeste prekršajna, što i jeste bila kazna za takav vid prekršaja. Ti to podržavaš? Ne, ja ne podržavam, nemoj da se opasuješ kad ja govorim. Ponovo imamo, nakon te situacije koju sam pomenula, imamo situaciju da novo izabrani predstavnici roditelja već nedeljama čekaju da njihova volja bude uvažena u školi Mlada pokolenja u Kovačici. Škola je u Kovačici održala već nekoliko sastanaka od početka školske godine, ali za ove roditelje tamo očigledno nije bilo mesta. Ali šta jeste došlo na dnevni red danas? Došla je smena i postavljanje jednog vašeg člana iz vašeg redova lokalne samoupravi koji je po vašoj meri odgovarajući, odnosno pobedan. Dakle, šta imamo ovde sada? Imamo glas roditelja koji predstavljaju učenike koji se uporno ignoriše iz nekog razloga od ove skupštine i svih ostalih institucija. Sa druge strane imamo napredne kadrove koji se smenjuju i postavljaju po hitnom postupku jer je to očigledno ovde vama prioritet. Javnosti se predstavlja priča o proceduri, zakonu koji se poštuju, a u praksi vidimo čistu manipulaciju. Roditelji nisu dekor u ovim odborima, oni nisu više tu u takvom sastavu da samo dođu i da klimaju glavom kad direktorka kaže da oni svi dignu ruku, kao ni ovde u Skupštini što uskoro neće biti. Roditelji jesu i treba da budu ravnopravni partneri u odlučivanju o radu škole. Ako ignorišete roditelje, ignorišete i decu. Ako ignorišete decu, kome onda služi ta škola, pitam ja vas. Ovo nije samo borba za mesta u odboru, ovo je borba za poštovanje volje građana, volje roditelja, za demokratiju u obrazovanju i za jednakost svih aktera koji treba da učestvuju u tom školskom odboru. 3 člana moraju biti iz saveta roditelja po njihovom predlogu. Zato tražim da stavite volju roditelja na dnevni red, da stavite decu ispred partijske knjižice. I prestanite da manipulišete procedurom koja služi samo da zadržite kontrolu nad ovim procesom. Hvala gospođo Lukić, odmah ću vam odgovoriti, nije stigao dokument još iz škole, mi smo zatražili od njih, tako da će biti za 2 nedelje, pošto pravite famu od toga, za 2 nedelje će biti imenovani, nikakav problem nije oko toga. Samo da kažem, mi imamo informaciju od pravnika škole da jeste dostavljen dokument.